Evo jednog finog sela, punog pušćenaca i neženja. Ali eto, bil hajr. Ne snimamo zbog tog, nego zbog ovog našeg mezarja, da pohvalimo ove momke s klanca. Pogledaj, to je fino, sređeno, očišćeno. Nema šta, svaka im čast, Allah da ih nagradi. Evo, oni se kriju iza mene sad. Ne mogu ja njih sad snimit. Ali snimit ću ja njih, ne mogu se on meni sakrit nikako. Evo, ivočke mašala posađene. I večer odla, gledaj. Ovo je jabuka koja je starinska, jedna džedovača. Kruška se malo suhnula. Ove ostale mravi imaju, to treba pripaziti. I eto, tako je to. Ima još ono tamo greblje. Veliko, ako je neko zainteresovan, bujrum, dobro djelo uvijek se piše.